Htela sam da stavim telefon negdje gdje može da se vidi malo jelka, ali nešto mi je ovdje mračno. A htjela sam i da vam pokažem farbu, to jest kako mi je fenomenalno ispala boja. Evo ga ovdje. Ovdje po stolu sve što hoću da vam pokažem sad. Boja je toliko lepa i sve lepša i lepša kako sam se okrenula ovoj faro. Sve je boja lepša i lepša. Ja ne znam. Evo ovdje kao može da se vidi, mada zezaju ove roletne. Ne znam, ajde, nebitno. Uglavnom, ako se budem slikala, ubacit ću neku sliku, ali baš mi se sviđa. Baš je onako kako volim. Neka je ovdje kamera, to jest telefon, pa valjda ćete vidjeti ovo ostalo što imam da vam pokažem. Uglavnom, eto, sad sam se ufarbala, izrastak sam ufarbala, prilično sam onako zadovoljna, jer sad u posljednje vrijeme mogu samo izrastak da farbam, a da mi bude ujednačeno i lepo i ne moram svaki put celu dužinu, prosto da ne bi ostatak kose sušila nepotrebno. Tako da, to je ova farbica Faro, juče sam je uzela u Liliju. Nju kupujem stvarno već duži vremenski period, jeste da ima amonijak da je onako jača, ali stvarno nisam primijetila da mi je kosa suvlja od nje kao recimo od onih palet. Palet su mi ubedljivo najgore farbe, stvarno ih ne podnosim. Sve ostalo kao ajde i može, ali palet definitivno isušuje jako kosu i stvarno to nije samo moje iskustvo, nego iskustvo mnogih koje sam čula. Tako da, eto, ova jagoda plava boja, 8.15, prilično sam zadovoljna. Onda, uzela sam u Liliju također jednu kremicu za ruke, za muža. Ovo je u Cerinovu. Ne znam koliko vidite. Dajte sad ja, pošto ste kosu vidjeli, jelku ste vidjeli, što bi se reklo, iznala sam sve što imam. Ajde sad da vam okrenem kameru. Znači, uzela sam mužu ovu Eucerinovu kremu za ruke. Pošto ima jako oštećenu kožu, isušenu kožu, ruku, prosto i zbog posla kojim se bavi, a jednostavno je to i od drva, od loženja vatre, jako su mu isušene ruke i odlučila sam da mu uzmem ovu koja je stvarno onako i bolja i skuplja, 730 dinara košta i čula sam pozitivna čitala sam pozitivne iskustva što se tiče ove kremice. Onda svratila sam do Kineza, evo da vidite noktiće, baš mi se sviđaju. Otišla sam s namjerom da bih kupila neke novogodišnje i na kraju uzmem jagodice, ali mi se sviđa kako mi stoje, kako sam ih stavila, nekako ne deluju nakaradno, nego baš se uklapaju uz moju nokatnu ploču. Evo i 200 dinara su bili, jako su slatki. Ima 24 komada. Praktikujem ili da uzmem one od po 12 komada, ali dva ista pakovanja, ili ova 24, zato što kad uzmem samo jedno pakovanje, nikad mi ne odgovaraju svi noktići, dobijaju se ili preveliki ili premali. Tako da, eto, to je to kod Kineza. Kod drugih Kineza sam uzela ove predivne. Presijavaju se i na plavkasto, i na ljubičasto, i na roze, i na srebrno, jako su lepi i oni su bili 300 dinara 24 komada. Njih ću možda za novu godinu da stavim. Eto, došlo mi je malo da stavljam noktiće, pošto ih ja ne radim, ne idem nigde da radim, jer jednostavno ne mogu sa dugim noktima dugo da provedem vremena i zbog dece i zbog eto, obaveza, tako da praktikujem da ih stavim tako kad mi dođe. Uzmem onaj lepak u Aleksandru Galaxy koji mi je fantastičan i budu mi super, ono sigurno 5-6 dana. Uzela sam kod Kineza jedne minjušice, sad ću da vam ih pokažem. Što mi se ovo nešto, ne znam, preslatke su, preslatke. U fazonu sam da su mi preslatke ili previše kič zbog ovog kao šta je ovo, biser neki. I onda donji deo, evo sad. Možete lepo da vidite.
ali jako su mi slatki, bili su i deda mrazići, bili su i Sneško Belić, ne znam šta još. Uglavnom, meni su ove kao venčići bili najslađi i te sam uzela, jako lepo stoje. To je to što se Kineza tiče i htela sam da vam preporučim jedan čaj, jer verujem da mnogi ovde znaju da sam ja veliki ljubitelj čajeva, pogotovo kada dođe ovaj vremenski period. Ovaj Perla je savršen, u pitanju je šljiva, vanila i cimet. Kada ga pijete, baš se oseti vanila i mislim, oseti se sve onako zajedno, ali oseti se vanila kad ga pijete. A kad ga pomirišete, jako se oseti taj cimet i šljiva, tako da eto, za sve ljubitelje, iznenađena sam prijatno, muž ga je uzeo pre neki dan, kaže evo donosam ti čaj, nisam ti našao advent kalendar sa čajevima, ali sam ti našao jedan čajić, pošto je hteo da mi kupi onaj, kako se zove, fruktus, advent kalendar sa čajevima, ali ga nema kod nas, tako da uzem jedan ovaj čajić drugačiji da isprobam i uvek mi uzmem tako neki čaj jer zna da volim. Hoću, evo sad se zamračilo dosta napolju, hoću da vam pokažem za kraj đumbirka, što bi Višnja rekla gospodin đumbirko, mada ste ga videli u shorts videu ako ste gledali. Eto, pronašla sam ovaj neki materijal, onako ćebast, u baš boji ovog đumbirka, tako da sam odlučila da napravim deci. Višnja se posebno obradovala, zamenila sam dugmiće, stavila ove veće narandžaste jer su oni crni otpadali i nisu htjeli lepo da se zalepe. Našla mašnicu, usta izgledaju mnogo slatko jer sam našla neke perlice koje bukvalno liče na bombone, tako da eto, sladak je i deci se sviđa, što je najvažnije. To bi bilo to što se tiče ovog dela vloga, verovatno ću nešto još ubaciti. Ljubim vas, vidimo se u ostatku videa. Ja se nadam da lepo vidite. Hoću za promenu da prelistamo malo katalog, ali da nije u ASMR formatu, nego da pređemo brzinski, jer ja stvarno verujem da većina vas zapravo ima ovaj katalog, jer mislim da je on od početka decembra aktuelan, ali ja prosto nisam imala potrebe da idem u Lili i nisam ga uzimala. Ali znam, evo ovo je već treća ili četvrta godina od kako imaju baš ove velike i dobro opremljene kataloge, stvarno uživancija listati ih. Tako da hoću da pređemo na brzinu, eto neke stvari za koje koje su meni zapale za oko, nećemo sve da listamo i eto to bi bilo to što se ovog vloga tiče. Iskreno, meni je akcenat bio u ovom vlogu na novogodišnjoj dekoraciji. Sam htjela eto da vam pokažem neke stvari kako sam ja to dekorisala ove godine, jer stvarno prvi put eto imam ovaj neku potrebu da mi sve to toliko lepo dekorisano, valjda i zbog dece i prosto eto privukla me zlata zimska čarolija. Pa sam eto htjela da vam pokažem, čisto eto da možda u onom minut do 12 nađete neku ideju za sebe. I onda sam odlučila kao, pa što to ne bi bio vlog, ovo je prekratko, traje nekih možda 5 minuta, kao hajde da dodam još nešto i onda kao hajde da vam pokažem katalog i neke stvarčice koje sam kupila, to što sam se farbala i eto, to bi uglavnom bilo to. Da vidim, ja se mi vidimo ovde, da pređemo na glavnu stvar. Upalila sam ovaj ring light da biste lepo videli. Htela sam da vam pokažem parfeme, jer bukvalno sam danas sa mužem kao prelistavala i videli smo da su zaista parfemi na jako dobrom popustu. Mene su neki misovi privukli i volela bi da mi kažete da li ste ih isprobali, kakvi su. Parfemi su neki, koliko ja vidim, od 20 do 50% popusta. Da, ne piše ovde, ali koliko sam ja mogla da vidim. Zaista ima dosta parfema. Samo da vidim, jel se ovo uopšte vidi? Jel se mi vidimo kao... Nadam se da se vidimo. Recimo, Paco Rabanne One Million Lady, A Million Woman je na 27% popusta, tako ti neki skuplji za koje kao svi znamo, ovaj njihov klasični
for men, 100 ml, 9000 dinara, na 29% popusta. Moschino isto parfemi su na odličnom popustu, na 45% popusta čak, Hugo Boss 50% popusta. Stvarno su onako cene jako dobre. E sad, mene ne privlače generalno ti skupoceni parfemi, ali znam da mnogi ljudi, pre svega žene, jako vole parfeme i polažu na tome i ulažu u parfeme, tako da sam verovala da će ovo značiti mnogima. Evo recimo ovi koji su meni jako interesantni, naravno zbog pakovanja, jer ja sam vam ono opterećena pakovanjima. Su na 25% popusta, 80 ml čak i koštaju 2569 dinara. Eto, to bi bila moja ono krajnja cena koju bi dala za parfem ono do 3000 dinara i mislim da bi probala nešto od ovoga. Vidjet ću. Deluju mi jako zanimljivo, ako ste probali pišite. Onda imamo ovde Calvin Klein 100 ml za 5000 dinara, čak 100 ml, znači na 38% popusta, stvarno dobra cena. Onda Carolina Herrera, Bad Boy za muškarce 6999, dobro 7000, Gucci Guilty Man, jako popularan parfem, 10000 na 25% popusta. Također Moschino, ovi njihovi popularni Toy 2, Bubble Gum Woman, 100 ml, 7500, 30 ml, 4000 dinara, znači onako skroz solidne cene. Mislim, solidne cene za tu vrstu parfema, ko voli neki izvoli. Ja sam vam u fazonu kao probala bi neki Tesori, zato što su fantastično postojani. Moja mama obožava ove parfeme. E, recimo, oni su sad, samo da vidim, ne znam što ne piše, ne znam što ne piše. Piju, aha, 789 dinara su na 25% popusta, što je stvarno odlično. Oni su onako prilično intenzivni. Pogledajte ovaj citru. Toliko me setio na ovaj detinjstvo. Ne znam, jel možete da vidite nešto vi uopšte ili vidite u ovom videu. Citru Harmony Bliss. Tačno, verujem da ovo lepo miriše. 800 dinara, košta 50 ml. Jako je slatko ovo pakovanje. Baš je slatko. Ovaj Elode sam probala. Nije postojen uopšte, tako da nemojte da bacate pare. Jeste da košta 700 dinara, 100 ml, ali baš nije postojen uopšte. Tako da, jako je dobra ponuda parfema. Ono što sam ja htjela da probam su ovi Woman's Secret mistovi za telo. Ne znam kakvi su, ali mi se učinilo da je jako dobra ponuda. Recimo 4 mista od po 50 ml, a 50 ml nije ni malo mala količina, 1000 dinara, 1100 dinara, na 27% popusta. I ima i ovaj drugi set, color set, ali ovaj metalik je meni zanimljiviji, ne znam, to nekako mi je baš fancy, ako ste probali također pišite. Recimo, evo ima Dolce & Gabbana, The Only One Set, 50 ml plus 10 ml za torbicu, 7500 dinara. On je na 50% popusta. Tako da, ovdje sam se okrenula parfemima, prosto jer je najveća ponuda parfema od svega što imaju u ovom katalogu, a kažem, verujem da većina vas već ima ovaj katalog, naravno, besplatno možete da ga uzmete u Liliju. I uveliko je aktuelan, tako da sam htjela samo da pređemo tako te neke. Ima dosta setova, recimo, preslatkih setova, raznoraznih, ali svake godine je ta ponuda bogata. Evo, recimo, sviđa mi se ovo za muža, ovaj biobazin set. Biobazin set sa roll-onom, gelom za tuširanje i gelom za intimnu negu. Ne znam, eto, to je sad dobra cena, je 1119 dinara, što je stvarno super. Tako da, eto, drago mi je što su nekako više
krenuli da posvećuju pažnju i muškoj higijeni i generalno muškarcima. Tako da ima dosta proizvoda i za njihovu negu. Možete svašta nešto da poklonite i vašim muškarcima, braći, muževima i tako dalje, kolegama, ko šta voli, nek izvoli, to je to ljudi. Ovdje sam se to okrenula tim parfemima, ali imate zaista veliku ponudu, znači imate make-up, parfeme, poklon setove, lice, telo, kosa, zdravlje, aksesuari, muškarci, znači muškarci od 168. do 173. stranice, ali generalno se provlače svuda, što mi je drago. Kuća, oralna higijena, online ponuda, tako da, eto, to bi bilo to. Vidimo se u nekom drugom vlogu i nadam se da ste uživali. Pišite mi neke lepe komentarčiće, pišite mi gdje ćete za novu godinu. Ljubim vas!